Da li ste znali da je Edip prvi učesnik kviza? Legenda kaže znao je odgovor na Sfinginu zagonetku. A ako već razmišljate kako je glasila zagonetka, verovatno volite kvizove. Reč kviz došla je iz engleskog. Početak ove igre u kojoj takmičar ili grupa učesnika pokušava da po određenim pravilima da tačan odgovor na pitanja iz različitih oblasti vezuje se za stari Rim. Ali da li ste znali da sama reč kviz i nema neko značenje? Da ju je izmislio u 18. veku upravnik pozorišta u Dublinu, jer je postojala opklada da ko izmisli novu reč koja uđe u rečnik, dobija novac. Priča je možda simpatična, ali ne i tačna. Prvi put reč kviz upotrebljena je 1781. kao sinonim za neparnu osobu. Želite li da postanete milioner je verovatno jedan od najpopularnijih kvizova u svetu ikada. Uz njega su i najslabija karika Uzmi ili ostavi. Kod nas se još rado sećemo kvizova To je to i Kviskoteka. U Srbiji je još od 1993. bez premca slagalica. Od 2006. snimao se Visoki napon. Vi gledate kviz Visoki napon. A danas se rado gledaju Potera i Lavirint. U svim ovim kvizovima nije dovoljno samo znanje. U svakom postoji bar jedna caka. Gosti Fokus grupe su Marinela Kvapil, kreativni producent kviza Potera, Slavica Ćirović, urednica Slagalice i Milica Jokanović, tragač u Poteru i mnogo više od toga kad su kvizovi u pitanju, ali to ćemo pričati danas. Inače, Marinela je, dragi gledalci, imala primedbu na voditelja emisije na Twitteru, tako da ako ukucate hashtag Tako stoje stvari, moći ćete, nek to bude mali kviz da otkrijete šta je rekla, neću o tome da pričam, ali ajde prvo da krenemo, Marinela, zašto su kvizovi tako popularni? Meni znači najteže pitanje zbog toga, šalim se. Pa mislim da su popularni toliko zato što ljudi pre svega vole da se igraju i kvizovi im to omogućavaju. Jer kviz jeste neka vrsta igra, igre jeste provera znanja, jeste neki izazov kako da logički zaključimo nešto. I na kraju krajeva u kvizu kao i u bajkama pobeđuje dobro, jer znanje je dobro, jel da? Da, ali to tako zvuči ništa lakše nego napraviti kviz, Slavice. Samo skupimo pitanja i to ide samo od sebe. I pritisnemo dugme i ispadne kviz. Da, da. To tako, verovatno, većina ljudi misli da je to veoma jednostavno. Ne baš tako bukvalno, ali da je veoma jednostavno. Ali napraviti jedan kviz je jedan rudarski posao, jedan istraživački posao. To su uglavnom kratke forme koje tako i liče da ne zahtevaju mnogo angažmana. Međutim, da biste vi napravili igru, prvo igru koja je televizična, koja dakle može da privuče pažnju gledaoca, dakle da se ne takmiče samo oni u studiju, nego da to bude forma koja je televizijska u kojoj će se takmičiti i oni ispred ekrana. Dakle, vi morate da prvo obezbedite jednu kvalitetnu grupu saradnika koji će rovariti po raznim informacijama, enciklopedijama, raznim podacima i sa kojima ćete sarađivati u toku izrade pitanja ili zadataka za kviz. To, da vam kažem, u slučaju Slagalice, čije emitovanje, recimo, traje dva meseca traje taj ciklus jedan, u slučaju Slagalice to znači mesec pa i nešto jače pripreme za taj određeni ciklus. Znači svaki ciklus koji se emituje dva meseca, bar polovinu vremena se provodi da bi se to sve uobličilo, proverilo, napravilo kako treba i učinilo kvalitetnim kakva Slagalica jeste što se pokazuje. Kako pravite odnos između pitanja, dakle, da biste obuhvatili neki široki prostor? Pa ja sam to osmislila tako što sam po oblastima pitanja, recimo u igri Ko zna zna, koja je i najbolji pokazatelj šta tu sve dolazi u obzir, po oblastima sam razvrstala pitanja, kreću se od jezičkih formi pa do sporta. Mislim, sa sportom završavamo, ali tu su naravno istorija, umetnost, filozofija, geografija, razne, znači najšire
polje obrazovanja obuhvata. I kada se krene, kada krenemo u izradu nekog ciklusa, prvih 40 emisija koje su pred takmičenje, zapravo to se tako naziva, kvalifikacije za četvrtfinale, tu su pitanja jednostavnija, približnija većini ljudi, ali kada se krene na viši nivo takmičenja, što je viši, pitanja su naravno intrigantnija. Kao školsko takmičenje republičko, to je gradsko, pa opštinsko, gradsko, republičko, ali idete na najviši nivo. Jeste, na najviši nivo. To znači da onaj ko gleda finale, ako dobro odgovara na pitanje ispred televizora, može da se nada... Može da se nada, mislim, može da se prijavi. Da. Može da se nada. Sad, Milice, vi ste jedan od, onako rekao bih, najiskusnijih, pre svega, igrača u kvizu, pre nego što dođemo do uloge u Potter. Otkud uopšte želja se prijavljati? Pa od malena sam volila da istražujem, da saznajem što više o svetu oko sebe. Otac mi je ulio ljubav prema znanju. Kupovao mi je enciklopedije od malena. Mnogo sam volila da ih čitam, da proširujem vidike, horizonte, razne oblasti. Sve je to super, ali to je onaj trenutak kad čovek kaže ali imam hrabrosti da to znanje testiram i to tako da me svi gledaju. A pa tu je želja za samodokazivanjem. Da dokažem da mogu, da sam u stanju da se afirmišem. I pre svega da promovišem znanje kao vrednost. I kako je izgledala prijava na prvi kviz? Koji je to kviz bio? Moj prvi kviz je bio kod Ivana Bauera, Sam protiv svih. Moja tetka je videla da odlično poznajem kviz materiju, da pratim kvizove. Našla je prijavu u novinama i donijela mi, ja sam popunila. Pozvali su me na testiranje i... Koliko godina ste imali tetka? 19. I pozvali su me na testiranje i... Odlično sam odradila testiranje. I u kvizu sam bila jedan od uspešnijih takmičara. Ceo prvi krug sam zatvorila i otpočela drugi. I bilo je impozantno. I to je ohrabrenje bilo da se prijavite na neki sledeći? Da, već 8 kvizova sam snimila. Da, uključujući i Potteru? Da, uključujući i Potteru. Koliko je, Marinela, koliko je teško odabrati kandidate koji treba da se takmiče? Verovatno mnogi, kao Milica, dok sede kod kuće, misle... Ja sam primetio, recimo, kod mene da vrlo lako rešavam sve te zadatke koje Slavica postavi pred takmičare. Dobro, znači očekujemo te na nekom od narednih kastinga, je li tako? Na svakom kastingu... Nema hrabrost, Milicino, to je problem. E, pa to je, da, da. Na svakom kastingu, recimo konkretno za kviz Pottera, kandidati popunjavaju kviz na papiru, dakle odgovaraju kako na ona takozvana brza pitanja na koja se očekuje konkretan odgovor, tako i na ABV pitanja. Ali u istom trenutku im zadajemo jedan usmeni test. To je da vidimo koliko brzo daju, jer brzina je u Potteru jako bitna, koliko brzo daju odgovore na pitanja, koliko brzo razmišljaju, koliko su eventualno inhibirani i da li kod njih ima treme. Jer trema ume da bude kamen spoticanja i za one najbolje takmičare. Evo sad sam razgovarala sa jednom takmičarkom u Potteru u ovoj sezoni koju ćemo uskoro početi da gledamo. Ona mi je rekla da je u onom prvom krugu pogrešila, dala pogrešan odgovor na jedno pitanje. I toliko je bila u tremi zbog toga da je sve vreme razmišljala o tome. Ona kaže, ja nisam čula voditelja iz sledeće tri pitanja otprilike. Dakle, stavljamo i na tu vrstu testa kandidate kako bismo dobili one koji zaista mogu da stanu ispred kamere, kojima se neće od toga odseći noge i tako dalje. Ali šta je razlog, recimo, da neko jako loš bude u kvizu? Da li on se provukao kroz to testiranje ili ga je stvarno trema toliko sputala da nije bio u stanju da odgovara? Pa to se jako retko dešava. Uglavnom je trema razlog, jer stvarno ne možete da odgovorite na test ako nemate realno znanje. Znači, svi koji dođu u kviz imaju neko, znači oni su provereni i moglo bi se reći da se mogu takmičiti. Da, da, apsolutno. Dakle, produkcija ne želi da rizikuje da dođe neko ko ne zna, pogotovo što je u ovaj kviz specifičan jer postoji i druga strana, odnosno tragač i oni moraju, imaju konkurenciju, moraju biti dovoljno spremni da pokušaju da se nose sa tragačem. Sedmice, je to stvarno tako da trema može čoveka da blokira čak i onoga ko apsolutno zna odgovor? Pa verujem da može, ali mene lično nikad nije. To je predivan osjećaj. Adrenalin, kamere, ugase se svetlo, upale se reflektori, kao neka bajka, kao neka magija. Taj protivnik, taj kontakt oči u oči. Bajkovito je, čarobno. Mnogo uživam u tome, mnogo volim svoj posao tragača i presrećna sam što to radim. A recite mi, a nije problem kad u tom odgovaranju pobedite
jednog, dva ili tri, nekad i četiri takmičara koji su onako na gomilu skupili svoje odgovore i onda ih vi polako sečete jednog po jednog? Pa nekad mi ih je i žao. Ali nekad. Nekad, ali uglavnom kažem ne, zbrisat ću ih. Nekad ja pogrešim pa se onda uhvatim za glavu, Bože, šta sam u brzini rekla. Ima raznih situacija. Znači, nekad je poznajem ljude od ranije. Ali to je bitno, znači mora da postoji taj jedan osjećaj, ja moram da pobedim. Mora da bude ta želja, ja hoću da budem najbolji. Pa ima, ima i toga, a nekad ima i empatije. Nietzsche je govorio da treba poštovati protivnika, da ga ne treba mrzeti. Nekad ih i opustim, nekad pre snimanja našalim se s njima da im oteram tremu, jer znam da i njima nije lako, neki debituju. Imamo razne takmičare. Od vrlo mladih, najmlađi je bio srednjoškolac, do nekih ljudi u trećem životnom dobu koji tek sada debituju. Takmičare oba pola, svih obrazovnih nivoa, svi su oni erudite. Je se vidite pre kvize? Je li postoji mogućnost da popričate ili se držite odvojeno od njih? Pa manje više u šminkernici prođemo jedni pored drugih. Neke od njih znam od ranije pa se rukujem, upitam kako su. Ali to ne utiče posle na bitku u poteri? Pa ne, ne. Ja se trudim da budem što bolja. I generalno gledano mislim da nisam razočarala sebe. Ponekad naravno napravim i neki sitan kiks, ali to nije ništa strašno. Da. Slavice, meni prvo uvijek interesuo šta se dešava sa onima koji zbog te treme naprave negativan rezultat. Bilo je takvih slučajeva? Bilo je. Oni ne duguju ništa nikome? Nikome ništa ne duguju. U slagalici niko ne gubi. To je ono što moram da kažem. Svako ko dođe, dobije. Dobije, ako ne, pobedu i ono što sledi. Dobije knjigu, ja bih hvala, zbog knjige bih došla. Da, dobije knjigu, ali dobije i neku satisfakciju. Odnosno, neku vrstu satisfakcije ili makar odgovor na pitanje koliko ja to znam i da li išta znam. Znate. Kod nas u slagalici nije rigorozan način izbora takmičara. Postoje test prijave koji takmičari popune i pošalju na našu adresu i mi ih onda pozivamo. Trudimo se da se držimo redosleda koji su se prijavili. Evo sada ih je 3000 prijavljenih još koji nisu pozvani. Jel gledate da budu kandidati koji nisu ranije učestvovali? Da. Oni imaju prioritet. Ponekada sada pozovemo i neke takmičare iz ranijih ciklusa, pa i neke koji su bili pobednici u ciklusima, ali uglavnom se trudimo da to budu ljudi koji prvi put učestvuju u kvizu, jer treba svima dati šansu. Parola za prijavljivanje u slagalicu je svako ko misli da može i hoće, neka se prijavi i mi ćemo ga pozvati kada bude došlo vreme za posao. A naročito žene. Ja samo ako mogu da dodam da mi imamo mnogo manje žena nego muškaraca. A ne bi se reklo u ovoj situaciji gde je tri dame pričaju o kvizu. Dakle, bilo bi dobro da se žene češće prijavljaju. Tako je, tako je. Mislim da njima kao da manjka tog samopouzdanja o kome je Milica govorila. Koje Milici ne manjka, pošto za Milici imam utisak da je... Nikad nije manjkalo. Da. Tako da bih ja pozvala žene da se prijave, zato što čak i tragači u poteri su nekako blagonakloni kada žene dođu da se takmiče i uvek im daju dobre ponude, one novčane ponude, da li želite da se približi tragač vama ili vi da se odmaknete od njega. I prosto imaju dobre rezultate. Kada dođu, one naprave vrlo dobre rezultate, ali kao da im manjka samopouzdanja da naprave taj prvi korak da dođu da se testiraju. Tako da, eto, apelujemo na njih da nam se pridruži. Pa se ja malo i našalim, neka vlada matrijarhat. Kad imam ženu preko puta sebe, da. Ali dobro, dešava se, ima dosta, barem ja kad pratim poteru vidim da ima dosta žena koje se takmiče, pritom umeju da budu čak i neke starije, pamtim jednu koja je bila onako izuzetno dobro. Bilo mi je žao, mislim da ih je tragač na kraju pobedio tu grupu. Ali, Milice, šta je važnije za kviz? Opšte znanje ili dobra informisanost? Pa jedno i drugo. Mora čovek na sve strane da grize, da se trudi da što više informacija prikuplje iz raznih izvora. Od onog što nam je svakodnevno dostupno u medijima, preko nekih enciklopedija, filmova koje gledamo, knjiga koje čitamo, ne znam, serija, muzike koju slušamo, sve pomalo. Da, ali Slavice, se može pripremati za kviz? Kako čovjek može da trenira, da vežba? Recimo konkretno za slagalicu.
Pa ne postoje neke posebne publikacije ili neka štampa ili neka literatura. Ili kurs. Ili kurs, da, to ne postoji. Postoji nešto što svi imamo pred sobom, ta mogućnost, a to je da se obrazujemo, da čitamo, da dakle u nama samima postoji potreba da pronađemo i dobru literaturu i dobro štivo iz bilo koje oblasti. Znači, naše interesovanja, inače, naravno, u šta spada i obrazovanje u školi i motivacija uopšte. Ta ne postoji nikakva posebna literatura. To je jednostavno najširi spektar pisanih video zapisa, kakvi god. Ali koliko, za obje pitanje, koliko duboko idu pitanja kada ih pravite? Pa, duboko idu do, ja makar procenim, do nivoa da je jedan prosečno obrazovan, a kasnije ako se ispostavi da se probije i u finale takmičar, dakle, jedan veoma obrazovan i veoma inteligentan čovjek. I informisan. Informisan, naravno. Sposoban da na to pitanje odgovori. Ne zalazimo u sitna crevca, znate, što bi se ne može sad u ovim tako stručne stvari. Ono što bi trebalo svaki iole obrazovan ili veoma obrazovan čovjek da zna. Da, ima dakle pitanja i koja su iz opšte kulture, koja su iz oblasti trivije, kako mi to zovemo. Ima pitanja koja zaista ne zna baš svako. Trudimo se da bude i takvih pitanja, jer smatramo da emisija kviza negde i da edukuje ljude, da nauče nešto novo, znači, da čuje nešto novo. Znači da iz odgovora koji čuju posle, kad im se otkrije, dobiju neko znanje. Tako je, da dobiju neku informaciju. Ali isto ima i onih koji potiču na razmišljanje, koji vas teraju da zaključujete, da logički razmišljate. Ima onih odgovora koje svi znamo, u momentu ne možemo da se setimo. Dakle, dobar kviz je... To mene sprečava da dođemo u kviz. Ali zašto? Divan je osjećaj. Adrenalin proradi, kamere, bajkovito. Jedan trening kod Milice može čuda da uči. Ne, ali ja sam naučio da postavljam pitanja, ne umem da odgovaram. Kad se uključe reflektor i odmah jedan taj drugi. Ali, Milice, je li ima neka oblast u kojoj ste tanki? Recimo, da li postoji nešto što bi bilo u kvizu da kažete, ovo nije moja oblast? Ne volim da gledam fudbal, na primjer. To znači, ako su pitanja sportska, fudbalska, kako se zove stadion na kom igra Leicester, tu je problem. Recimo, pa manje više. Daju četiri opcije. Kako se iz takvih pitanja vadite? Pa nekom logikom, nekim zaključivanjem. Znam ove najosnovnije stadijume, na primjer. Ne znam, Giuseppe Meazza, San Siro i tako te eliminišem koji su najosnovniji, pa onda ostanemo ono što bi možda moglo da bude. To znači da i pitanje treba bude postavljeno tako da je lako najmanje dva odgovora eliminisati. Naravno. Je to dobar način? Naravno, pitanje nikada u kvizu ne sme da bude postavljeno tako da dezavuiše takmičara, odnosno da ga vodi na neki pogrešan trag, da tako kažem. Ali Slavica, možda bude trik pitanje? Jel sme da bude trik pitanje u kvizu? Kako da ne? Zašto? Zato što to takmičenje čini zanimljivim. Takmičar odreaguje, kako da vam kažem, na blic. Dakle, ima koncentrisanje, ima znanja, veštje, jednostavno veštje. Veštje u baratanju podacima. Ume da razmišlja. Jer svako pitanje koje se tamo postavi, naravno, nije da bi se odgovorilo mehanički i stopa. E sad, živimo u vreme kad i studenti na ispitima imaju trikove koje koriste da bi lakše rešili ono što nisu naučili. Ima li u kvizovima prevara, sećam se iz Milionera u Britaniji da je bilo sa onim kašljenjem, ali kako se, recimo, kako vodite računa da do prevare u kvizu ne dođe? Nemamo publiku u studiju koja bi kašljala. A ne bi mogao on sam da ima neki uređaj koji bi mu pomagao? Pa ne, prolazi. Ali nikoga ne kontroliše? Kontroliše ga, dakle, mi naše kandidate pre toga vidimo još minkirnici u garderobi i tako dalje, tako da nešto tako stvarno ne bi moglo da se provuče. Tako da u ovom konkretnom kvizu gde je takmičar, da tako kažem, sam ispred voditelja i kasnije tragača, tu nema takve mogućnosti. Verujem da u kvizovima u kojima je bilo publike, kao što je Milioner, su takve
takve neke zakulisne radnje premoguće, ali eto, otkrivene su. Mislim, taj slučaj je čak otkriven i mislim da takmičar na kraju nije dobro prošao. Slavi se. Što se slagalice tiče, naravno, šansa za prevaru uvek postoje, ali ovde mogu da tvrdim da je sve učinjeno i sve je učinjeno da do toga ne dođe. Odnosno da dođe takmičar koji, recimo, zna šta ćemo pitati. To pre nego što uđemo u snimanje, sadržaj svake emisije i ciklusa poznat je samo trima osobama. To su osobe od apsolutnog poverenja i tu nema šanse da prosto... To bi značilo da vi ne uživate gledajući slagalicu kao običan gledalac, da rešavate pitanje. Pa da vam kažem, to je inače, ja mislim da je to inače falinka nas ljudi televizijskih koji radimo. Mi nikada, kako da vam kažem, ja gledam s uživanjem neku seriju ili nešto, ali kada ide nešto što znam da se proizvodi u kući, imam stalno neki grč, ja samo da negde ne pogrešimo, samo da negde nismo napravili neki kiks. Tako da ja nisam, kao pretpostavljam, ni svi mi koji radimo u televiziji, tipičan ili prosječan gledalac. Mi to posmatramo na drugi način. Setila sam se jednog aspekta prevare koji, kada je Potter u pitanju, bi ljudi eventualno mogli da pomisle da dovedu u pitanje, a to je da li tragači, pošto oni zaista znaju... Da li znaju pitanja ranije? Da, da. Dakle, apsolutno ne znaju pitanja ranije. Nemamo predstavu šta bi to moglo da bude. Ne da ne znaju pitanja, ne znaju oblasti, ne znaju apsolutno ništa. I dalje ima oni koji će da kažu, ma to će oni uvek da kažu. Ima ljudi koji ne veruju, a dakle, tu je važna jako kontrola samog kviza, da neko sa strane ima uvid da je to zaista tako. Tako je. Dakle, mi želimo da takmičari pobede tragače, ali naravno da smo za tragače birali one osobe koje imaju jako veliko znanje. I recimo, meni je zanimljivo, kad gledam Potter, masu toga zaboravim dok dođe do emitovanja. Da, pošto se emituje mesecima iza snimanja. Idem iz početka. Milice, samo za kraj, šta je motiv za učestvovanje u kvizu? Nagrada ili nešto drugo? Pa meni materijalni moment nikad nije bio presudan, čak ni kada nisam dobro stajala financijski. Meni je to uživanje. Znači, totalno jedna erupcija adrenalina, jedna bajka, jedna magija koja se nastavlja i nastavlja iznova i iznova. Mnogo volim svoj posao i to što radim i presrećna sam što mogu da budem u kvizovim. Da. Slavice, koji je najbolji kviz koji ste gledali? Slagalice. Posle slagalice ima neki koji možda priđe. Posle slagalice Labirint mi se veoma dopada. Od stranih u svetu? Kad kažem stranih, pa, mislim da, oni koji da, nisu... Da, oni koji nisu kod nas licencirani. Pa ne znam. Ne bih. Marinela? Pa ja kao, mislim, mi na televiziji uvek gledamo da izvučemo i neku emociju, mislim, i uvek i u Potteri kada pravimo kvizi, kada castingujemo takmičenje, trudimo se da saznamo nešto o njima. Imaćemo sad trudnicu, recimo, među takmičarima. Imamo jako, jako zanimljive takmičare. Meni je možda moment koji pamtim milioner i čuvena scena kada sin zove oca samo kao pomoć prijatelja. Da će da Osvir zna odgovor. Tako je. Samo da pitam za kraj, Milicu, ima li neki kviz u istoriji u kojem biste volili da učestvujete? Pa, kviskoteka 80. godina je bila sjajna. Kad bi ponovo bilo tako nešto, volila bih. Ili da se vratite u to vreme i da učestvujete u toj kviskoteci iz 80. Pa da, gledala sam kao klinka, bila sam vrlo mala. Da. Hvala, dakle, Potera od ponedjeljka, slagalica svaki dan, naravno, ima i na mobilnim uređajima ko voli da se igra na takav način. Aplikacije. Da. Hvala tebi, povlačim sve što sam rekao. Ne, to stoji, neka svaku pogleda šta je to bilo.